tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jači smo za let. Leti s nama. Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje, Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada, Wings, ta magija Wings, maštaj i ti ako znaš, sa nama je tako lako, ti samo reci Wings. Neočekivani događaj. Probudi se, spavalice. Sunce je odavno izašlo. Još 5 minuta, mama. Kasniš, Bloom. Škola? O ne, o ne, o. Zašto me ranije nisi probudila? Zašto alarm nije zvonio? O, ne mogu da verujem. Nema. Čekaj malo, škola je gotova. Alarm nije zvonio zato što sam na raspustu. O, mama, šala ti nije smešna. Ali poverovala si, zar ne? Spava mi se. Vraćam se u krevet. Trebalo bi ranije da ideš na spavanje. Sinoć si ostala budna do kasno u noć. Čitala sam. Vile, mit ili stvarnost? O, zar se nisi već umorila od svih ovih smešnih priča? Hej, nisu smešne, okej? Pa, u stvari, pošto je škola gotova, mogla bi da mi pomogneš u radnji. Ne. Dobro jutro, draga. Neću ceo raspust da provedem u radnji. Kad bih samo mogla da idem negde sa drugarima. Kada budeš malo starija, ići ćeš gde god želiš. Koliko starija? Ja već imam 16, tata. Samo 16. Ti si još uvek moja mala devojčica. Tata, to nije fair. Slušaj, za nekoliko nedelja otići ćemo na more zajedno, kao i svake godine. Ali svi moji drugari idu na more bez roditelja. To bi bio najbolji poklon ikada. Kad smo kod poklona, imamo jedno iznenađenje za tebe. Da, nešto pomoću čega ćeš se lakše kretati po gardeniji. Stvarno? Jo, hvala, tata! Lep je, zar ne? Da, hvala. Vidiš, ostala je bez teksta. Ne znam baš. Možda je očekivala nešto malo modernije. Bicikl sa brzinometrom možda? Skuter, Mike. Ali skuter je opasan i košta dosta. Uštedit ćemo. Možda i sledeće godine kupimo skuter. Nikad se neće promeniti. Moj tata mi neće dozvoliti da vozim bilo šta što je brže od bicikla. Hej, Bloom! Odmor u Gardeniji ove godine. Ne, u stvari odlazimo na odmor uskoro. Ista stara plaža, zar ne? Poslaću ti razglednicu sa našeg letovanja. To će ti pružiti priliku da vidiš nešto. Hej, pažljivo sa tim skuterom. Potpuno je nov, znaš? Lepo se provedi na raspustu, Mici. Vidimo se u školi. Kakva devojka. Idi igraj se, Kiko. I nemoj da se udaljavaš. Šta se desilo, Kiko? Izlazeće sunce!
Neverovatno. Jesi li video ovo, Kiko? Solarni vetar! Odlazite, čudovišta, ili ćete osjetiti magiju vile sunca i meseca! O, ne! Tvoje vreme je steklo, Vilo. Vila? Vampiri, uzmite štap! Dajte mi taj štap! Sad nisi toliko moćna, a? Pustite je! Ili ću ja da... Čekaj, šta ću da uradim? Uhvatite je! Ne prilazite! Da li sam ja to uradila? Dalje ruke! Dođi ovamo, smrskaću te kao pitu! Au! Moćno! Da li si dobro? Jesam. Sad imam svoj štap, više te se ne plašim. Samo ti vraćam istom merom, zveri. Pazi! Vidimo se uskoro, plavušo! Hvala Bogu da su napokon otišli. Hej, jesi li dobro? Odgovori mi! Bolje da krenemo kući, Kiko. Ovoj devojci je potrebna pomoć. Nat! Priđi bliže! Znači, nisi uspeo? Nije moja krivica, visočanstvo! Imao sam štap u svojim rukama, onda se pojavila ona zemljanka koja je sve upropastila! Zemljanka? Ali ona nije obična devojka, visočanstvo! Ona posjeduje te moći! Odgurnula je moje vukodlake kao od šale! Zanimljivo. Opiši je. Pa, da razmislim, bile je... Gde su tvoje naočare? Evo su, visosti! Pa stavi ih onda, gluperdo! Kratkoviti džin. Koja bezvezarija. Bio bi dobar kada bi nosio naočare. A, prestani da ga braniš. Džin sa naočarima. Deluje bez veze. Tišina! Ta devojka nam možda nešto znači. Ne brinite, visosti! Jedan od mojih vukodlaka je uzeo ovo. To je delić odeće one devojke. Nama to ne znači ništa, ali za trola lovaca to je dragocen putokaz. Vidite? Dobro, onda se vrati u Gardeniju i pronađi tu devojku. I ovaj put, nemoj da nas izneveriš. Bloom, mislim da te nisam razumeo. Da li bi mogla da ponoviš još jednom? Već sam ti rekla. Napala su nas neka užasna stvorenja. Ona je neka vrsta vile. Shvatam. Jel mi veruješ onda? Ne verujem ti. Mislim da bi trebali da je odvedemo u bolnicu i da pozovemo policiju. Ne, molim vas, nemojte nikom reći. Probudila se. Kako se osjećaš, Mila? Dobro sam. Hvala što ste mi pomogli. Nije to ništa. Zovem se Stella. Zdravo, Stella. Moje ime je Bloom. Da pozovemo tvoje roditelje, Stella. To će biti teško. Dolazim iz zemlje koja je mnogo udaljena. Da li ste neka čuli za Solariju? To je kraljevstvo i ono je daleko, daleko odavde. Znate, ja sam Vila. Krenula sam ka dvorcu Alfija, koji se nalazi u kraljevstvu magije kada sam... Naravno, zovem policiju. Ne moraš da budeš genije da bi shvatio da su se ovoj devojci pobrkali lončići.
Dobro, da li mi sada verujete? Ja sam je videla i verujem joj. Napala su me one stvorenja i primorala me da se spustim na vašu planetu. Vaša ćerka me je spasila. Oterala je vukodlaki sa energetskim štitom. U stvari, ne znam kako sam to izvela. Vile ne treba da znaju kako. Oni to jednostavno urade. To je sve. Ja sam... Vila? Naravno da jesi. Nemoj mi reći da nisi. Da li si se prijavila na onaj novi kurs u Alfija dvorcu? To je najbolja škola za mlade vile kao što smo ti i ja. Ne, prekinite da pričate gluposti, molim vas! Tu smo! Obavi svoj posao! Nađi je! Ovuda! Znači, ovo je tvoja soba. Wow! Ti si ovo crtala. Jesam. Fantastični su. Izvini, malo sam radoznala. O ne, to je u redu, Stella. Ne, nije u redu. Ništa nije u redu. I dalje ne mogu da shvatim šta se dogodilo u parku. Bloom, upotrebila si svoje moći da me spaseš. Trebala bi da budeš ponosna. U mom svetu magija je deo života i moći kao tvoje su sasvim normalne. Da li je tvoj svet takav? Jel jeste? Da, skoro. Ali ovdje je mnogo lepši i drugačiji je. Pretpostavljam da zavisi od tačke gledišta, Stella. I dalje ne mogu da shvatim šta se desilo. Jako osjećanje, kao što je strah, preovladalo je i prizvalo je tvoje moći. Od uvijek ih imaš, samo nisi znala. Sve je stvar koncentracije. Sa tvojom energijom možeš da uradiš bilo šta. Gledaj! Sada je na tebe red. Vrati ih u prvobitno stanje. Pa? Ništa. Ja ne mogu to. Trebalo bi da pođeš sa mnom u dvorac Alfija. To je škola za vile. Školska godina samo što nije počela. Tamo će te naučiti kako da kontrolišeš tvoje moći. I sigurna sam da ćeš postati odlična vila. Gde je ta Alfija? U očaravajućoj kraljevini magije, van prostora i vremena gde je sve moguće. Ako hoćeš da vidiš školu, pokazat ću ti je. Ovo je razglednica bez dna. Gledaj. Magija! Samo me prati. Nije daleko. Miris je jak. Tu je još jedna vila. To je Stella. Zajedno su. Samo da uskočim kao ti. Da, požuri prije nego što se zatvore vrata. Izgubio sam miris. Nestala je. Ha, vile, to je potpuno nelogično. Mike, nije nelogično, istina je. Hajde, priznaj. Ti i ja znamo da je Stella prava vila, ali se ti plašiš da priznaš. Mike, ako je ovo prava priroda naše Bloom, ko smo mi da je zaustavimo? Ovo je dvorac Alfija. Sigurna sam da će ti se svideti. Ali šta će biti sa mojom školom u Gardeni? Mislim, sve se odigralo tako brzo. Razmisli. Ja odlazim sutra rano ujutru, sa ili bez tebe. Dobro, razmislit ću. Kako da izađemo odavde? Lako, samo treba da iskočiš. Samo malo. Miris se vratio. Unutra su ova kuća. Odlično urađeno. Sada nam ne mogu pobeći. Ući ćemo na zadnja vrata i iznenadit ćemo celu porodicu. Šta je bilo, Kiko? Igrat ćemo se kasnije, okej? Sad sam zauzet. Šta? Opet si gladan, ali malo pre si jeo. Morat ćeš malo da sačekaš. Šta radi taj zec? Uništava kuhinju. Kiko, dolazi ovamo odmah.
negde? Mi smo upravo iza tebe. Šta? A sada, da raščistimo ovo. Solario! Glupane! Dobio si batine od plavuše! Kako da ne? Ja nisam obična plavuša. Više ih je od nas, Bloom. Morat ćemo da se razdvojimo. Imam ideju. Ja ću se pobrinuti za vukodlake. Okej, plavušo, hoćeš da vidiš šta ja i Trol možemo da uradimo? Da sam na vašem mestu, pobegao bih odmah odavde, bez obzira na sve. Dobro. Da vidimo šta vas dvojica možete protiv nas dve. Šta sad da radim? Ali... Snaga sunca. O, Stella sigurno zna kako se to radi. Stella? Bloom, ne brini. Zvala sam majstora magije. Koga? Kakva je to buka? Ništa ne mogu da čujem. Ljudi, ja sam spreman. Okej, hajde da ga odvedemo u zatvor gde i pripada. Čemu žurba? Zar ne biste voleli da se malo zabavimo, a? Ne bih bio tako siguran da sam na tvom mestu. Posle svega, ovo je naša prva misija. Šta sam rekao? Ostani iza mene! Sky, da li bi učinio nešto? Sad je na mene red. Bravo, u centar. Dobar potez, ali ovo još nije gotovo. Devojke! Okej, ko želi da osjeti moje oružje? Rekla sam ti da to možeš da uradiš. Onda sam ja prava vila. Naravno da jesi, ja ne grešim. Prokletstvo! Konačno, i ovo je gotovo. Upoznaj naša 4 heroja. Riven, Prince Sky, Zdravo. Timmy i Brandon. Zdravo. Hej, a gde si ti krenuo? Vidimo se kasnije! Znate, meni bi bilo lakše da ja sredim sobu uz malu pomoć magije. Hvala, ali ja više volim ovako. Bloom je spremna. Da li si sigurna da ovo želiš? Da, tata. Idem sa Stellom u kraljevstvo magije. U dvorac Alfija. Javi nam se čim stignete tamo i obaveštavaj nas o svemu. I dalje ne mogu da verujem da smo pristali na ovo. Šta ako se razboliš? Šta ako sretne ona čudovišta? Šta ako... Tata, bit ću pažljiva, obećavam. Bloom, tata i mama te mnogo vole. Molim te da se vratiš kući čim se nastava završi. Nedostajaćeš nam. Već mi nedostajete. Da li misliš da bi te pustili tek tako da odeš? Ne, idem sa tobom. Stvarno? Wow, to bi bilo super! Hej, naravno. A osim toga, stvarno želim da vidim tu magičnu dimenziju o kojoj govorite. Stella, da li je to moguće? Pravila to ne dozvoljavaju, ali kao što se kaže, pravila su tu da bi se kršila. Da li ste spremni? Mi smo uvek spremni. Neka magija počne!
stvarno postoji? Veruješ nam sad? Moramo da krenemo. Časovi samo što nisu počeli. U sledećoj epizodi u Alfiji Bloom će otkriti nov život i neverovatne prijatelje. Ali u magičnoj dimenziji ona će upoznati i veštice iz mračnog tornja. Prvi problem sa kojim će morati da se izbori. Mir i magija su ugroženi.